ne mislim da se bilo šta promenilo. I ni tada im nisam verovao i ni sada im ne verujem. Mislim da ne postoji iskrena namera da se na tome ozbiljno radi. Rekao sam i smatram zaista da to predstavlja jednu vrstu političko-diplomatskog manevra koji ima za cilj da skine pritisak, međunarodni pritisak na Prištinu, jer je do sada svima bilo jasno da Priština ne sprovodi sporazum o zajednici srpskih opština. Sad kada su kao objavili da taj rok teče, onda pretpostavljam u tim razgovorima mogu da tvrde da nešto rade, a i vi i ja dobro znamo da zapravo ništa ne rade i da nemaju nikakvu nameru da nešto urade. Ali pošto svi oni tvrde da hoće nešto da urade, hajde da svi zajedno vidimo da li oni govore istinu, da li su ljudi koji govore istinu ili su možda ljudi koji govore neistine, a znamo kako se takvi ljudi nazivaju.